I ne glupiš da kupi sebi četkicu. Imaš za 100 dinara. Pa naravno ću kupit sebi četkicu. Pa kupit ću ja sebi i ona sebi. Ona sebi da da kupi. Pa ja sam joj dao da koristi onu. Pa što nisam ono, boli me kurac, ja ću sebi kupiti drugu četkicu. Pa ja, tebro, ja bi odro kožu i dao s leđa. Da, da, to je dobro. Ajde. Pa ništa, da ja, kad meni ne stane četkicu, uzem ja da perem zubu svoje. Ako se ne gadiš. Kad uđeš prvi put u rijaliti. Dobro, ne bi on to naravno dao nikome drugom, ja, pošto delili smo. Šalim se, jebote, ajde. Da ne kažem sve ono u životu. Normalno, Bože. Ne bi, ja ne bi nikom, pa ne bi nikom, ne bi ja koristila tuđu četkicu. Sigurno. Bože me sačuvaj, da nije tvoja. Nadam se, nisi oprao već šolju sa njom pre toga, prema što si mi dao. Kako ne, patike sam u ribu. Vidim da je malo onako, znaš. Pa što koristimo od ulaska ovde, svi su promenili šest četke, ja koristimo od ulaska ovde, tu istu. Ne znam šta voliš, čajnu, sir. To. Neću sir, čajnu. Suhomesno, to suvo sve. Ti znaš da jedem samo suvu hranu. Znaš tamo za prženje, onih paštete, žužu, lisnate testo. Ali to ti treba sve staviti u zamrzivaču. Kradu, a? Pa sad i ne kradu. Na biću Kija. Ukrađi. Preslupaću. Pa ukraći ti na ramenu. Mene piši sloba, mene niko ne krade. Pa napiši slobodno, ja niko ne krade. Opasno. To nije, neko što ja niko ne krade. Pa ne kradem ni ja, ali mene ne vole me ljudi, a? Ne vole. Tebi si zinata glava nova, aj sad da ju kradem. Da vidi gde je došla. Damira, pa znam ja da sam došla. Znam šta ga snašla. Ko? Pa onaj Damira. Kako je ušto su mu cigare ukrali? Na što mi je najsmešnije, što ti mene znaš kakva sam ja, ti znaš da sam ja, kakva sam tamo, ti znaš da sam ja tako i inače, kući. Gde, kakva si? Pa ne, kad pričam sa njima. I onda oni, kad pričam... Ne, ali kad pričaš sa mnom, 300 puta si gora. Sad si mnogo fina nešto. Dobro, sloda ne. Tako je drugi dan. Ali, ne, inače, kad pričam sa njima, znaš. Nešto mi se mnogo ponašaš kao da se ništa nije desilo, ništa nije dovedlo, tako. Pa, me je Gregor fazan, znaš, ja sam, ne, ja sam samo smatram prijatelj, to je stup svega, tako. Ja sam tebi rekao ko je tebi najbolji prijatelj i to je to. Prijatelji govore istinu, tako? Da. Tako da, šta ti kažem. Fina sam, pa to drugi dan, čekaj volak. Ali za njih mi je najsmješanije što oni govori da sam ja kao namazana i tako to. Ja sam ovako inače, tako da nisam ja krivo što nemaju oni mozga. Pa, to standardno. Jeste. Vi se sklanjili od zima. Telefon, brad. 12.13, nemam pojma. 12, imaš dvoje troje, mislim. Ćao. Bolje mi da uzmemo onda celu nego ovo ovako, a? Ajde ti si kući još uvijek od Vladanice, dođi vam. Ovo su malo, nisu veće. Pa lakše ti je ovako. Pa da, uzmemo, što ima dupu. Jedan dan, drugi dan. Ajde, tu nje. Tu su ti ovi. Ako neko sedi u realitiju, ja ću da sedim u realitiju. Tek ćeš da sediš u realitiju. Da. Lako. Tako već. Nije lako imati ljubavnicu i ženu u isto vreme. Treba za to znati. Ajde, ne lupete, molim. Koliko da uzmem ovih? De, ako držim napolje, može da odstoji, a? Može. To može da stoji. Ima ovaj štek. Marko poče kod njega.
Moš. Ne, evo, te još ono tu na paštetu, a? E, to su. Ja ti jedan služno nemam ništa. Što je neko ovdje kuće? Šta još tu uzmeš? Paštetu redeš? Pa jedem, uzela sam ovdje. Ova ti je 10 puta bolja, ova tu. Ali tuna neću. Ta jedina koja posjeća na argetu, ova je posjeća na guru. Ali je tu... Mislila sam da je ona... I ta jetrna ti je najgora koju si mogla uzeti. Ovaj pileć je namasti i bolje. Jetrenu volim. Pa, to nije karnex, mojte, nego to ti je ono... Izdržat ću. Da ti ja nešto dobro što jedem. Jedeš jaje. Ja ću još da uzem ovo, samo ove... ...čajine. Koliko je to sve? Eta... Je li ima margarin? Ima. Šta je ovako? Aha, ima. Hleb? Uzmi tost bolje ti. Da. I beli ti je bolji 10 puta. Ovo, ja? Da. Koliko da uzmem hleba? Pa koliko jedeš hleba? Pa, ne znam. Ajde, uzet ću više. Uzmi 2. Nema neki kiriki, onaj crveni. Ovdje, nema. Aha. Evo, samo semenke. Što kažeš? Dobra ti. Evo ti ovdje voliš. Čisto. Sad. Sutra, ujutru. Možda je ima ovi što pričaju. 12. E, pa ne znam. Ujma, nemam. Ja ne znam ni gde sam bio 13 dana. Nije. Pa ti mi što mi još treba od ovih gluposti? Vlažem Aranice, kupi sam. Blaža Maranica. Da. To je kod nje. Kod nje, ja. E, moraš da mi dohvatiš nešto. Šta? Uloške, dnevne. Stari, mogu samo. Htjela sam samo da napravim spisak, dobro bi... Aj, da, dezodorans. I vlažne maranice, jedna? Jedna. Aha. Evo ti četiri, da. Udala sam. Te su jeftini, imaš ovo 300 dinara. Koja je 300? Ta je iza posla. Pa ova, to sam ti dao. Opa. Vratit ću tako. Tako sam nekšta. Ne.
Najbolje ovo, a? E, bravo, bitch. Ne, ima samo ovaj šampon. Ja ne vidim ništa, što je kako umano, što mi spava. Izvini. Prvi put sam, pa još ne znam, nisam se uhodala. Ne mislim da mi treba. Ajde vidim koliko košta ovo, pa da znam. Koliko imaš para? Koliko imaš para? Imam dve nešto. Treba mi vlažne marice. Ako ti zafali, dodat ću. Je li ovo on uzeo ili stoji samo kao? Ne znam. Je li papir tvoj? Aha. E, a one mentol bombone, ili imaš? Ovo su samo neke voćne linije. Imao jedne karamele.